Kada noć prekrije grčanske ulice, duge zimske večeri brže i lepše proteknu u društvu. Uz toplu peć, vredne ruke seoskih žena plele su bajku skoro već zaboravljenu, kao iz vremena naših starih baka. Češljala se vuna, paralo se perje, tkalo se, vezlo, štrikalo i šilo. Običaj ovakvog okupljanja zove se prelo, a ideju da sačuvaju uspomenu na druženje uz rad ručnih radova pokrenule su članice Udruženja žena iz Višnjićeva. Na ovom prelu se sastaju žene iz sela, ne samo iz udruženja žena, nego jednostavno žene iz sela. Mi smo to tako i zamislile, da bude druženje ponedeljkom, e sad to će biti dok ne počnu radovi, kad počnu radovi bit će nas manje. Ali zamislile smo da dolaze sve žene, kad koja ima vremena, pa neće uvijek biti iste, neka će biti onda, neke će raditi nešto, neke će gledati, neke će učiti i tako, eto. Ne tako mala prostorija ovog udruženja žena postala je taman. Bila je ovo zgodna prilika da vidimo kako se tka na razboju ili kako se uz pomoć stare kašike trukuje na srpskom platnu. Nešto mlađe članice posvetile su se savremenijim ručnim radovima koji jednako zaslužuju pažnju, a mi smo se interesovali za one stare, već zaboravljene. Ovo je sada češanje vune. Vuna se ovako razbira da bude mekša i služi za pravljenje jorgana, jer neko ne voli perjane jorgane, nego baš vunene jorgane. Služi za to, posle ide pa se uredi ta vuna, pa onda može da se štrika od nje šta već, ko šta hoće. Ovo je perje od guske. Sprema se za jastuke, ili za perjanice ide, ja? Da. Sitno perje se ostavlja, ovo sitno se ostavlja, a ovo krupno se cepa. Ja sad vidim da vi tu nešto probirate, a zašto se to radi? Ovo krupnije, verovatno da ne bi ubolo kroz jastuk? Pa da ne bode kroz jastuk i da bude mekano lepo. Sad vezem štraf za policu, ovo je punjen vez, a ima i ovaj brzi vez što se ne puni. I ovo je trenutno za policu štraf. Znači u špajzu je sve pod konac? Sve pod konac, da. Kažite mi, ovakva druženja, šta znači za vas? Ili brže prođe veče? Pa brže prođe, puno nam znači. Razmenjujemo mišljenja, neko nešto radi, vidimo jedni od drugi i tako. Druženje uz neobaveznu priču u prijatnoj atmosferi, razmenu šema i savjet iskusnijih, uz topli čaj i kafu prijao je kako okupljenima, tako i našoj ekipi, a bogatstvo ovih rukotvorina ostaje kao trajna uspomena na umešnost vrednih žena Višnjićeva.